E pa dragi drugari, evo nas opet lovimo klena. Probat ćemo danas na neizbežnu gujku od 3 cm. To jest ne neizbežnu, nego običnu gujku od 3 cm. I na neizbežne Yogi Wobblere 2,5 cm bez večke. Koji su se pokazali itekako lovnim na planinskim potocima. Zvečka ipak malo plaši klena, ali ovo su prave varke. Znači, probat ćemo na ove tri varalice. Pa, šta nam Bog da? Vidjet ćemo. Ja se nadam da će neki glavonja da napadne. A sad, to je to. Ćao, drugari. Vađenje nisam uspeo da snim, pošto je bilo pred noge, ali puštanje ovog malog klenića može da se zabeleži. Ode, bistro drugari. Evo ga, vađenje jednog klenića. Nije previše veliki, ali opet klen. Evo ga. Evo ga majstor. Evo ga majstor. Koji je uzeo... Evo ga. Uzeo je Yogijevu kruškicu. Primjerak od, ne znam, 200 grama. Njega ćemo da uzmemo, nećemo da pustimo kao ono prethodno. Mora neki da se uzme, prijatelji. Ajde, prijatno. E pa, dragi moji, evo ga još jedan, treći, koji se otkačio na samu obalu. Isto na ujku, pošto je voda malo veća, on ima zvečku. Napadu i njega, probao sam Yogi, ali po mutnoj vodi neće. I šta da radimo? Teramo dalje. Vozi ujku. Evo ga još jedan mali klinić. Isto na ujku. Danas napadaju samo ujku, ne znam šta im je. Nešto im je dunulo. Moram da prekinem pa da ga otkačim. To je to, eto. Sitan klen. Šta da se radi? Evo, drage moje kolege, jedan glavonja se polakomio, ali na ujku. Nije na Yogija, ali ovaj uze ujku. Evo ga. Klen. Lep primjerak. Sad ćemo ga kačemo. I to je to. Evo ga, vađenje jednog klena na Yogijevu kruškicu. Klen ima oko 300 grama. I udario je na Yogijevu kruškicu. 20 možda danas koji je uzeo, ovako krupan. Nešto smo pustili, nešto smo poneli. Ovog ćemo lično da ponesemo. I to je to. Bitno da Yogi lovi. Prijatno, prijatelji. Evo ga jedan predvečernji klenić. Mali.
koga ćemo da otkačimo sad, pošto se slabo zakačio. Probat ću jednom rukom, jer su udice, ne može. Moram da pauziram. Šta da radimo? Evo ga, udice su bez kontra kukice, danas mi stiglo druga, pa ćemo da vidimo, da ga pustimo. Ode klenčić i to je to. Pecam maltene po samom mraku. Ćao.